Evo nam je Anđela Trojić, 15-godišnja devojčica iz Batočine. Tu su mama, tata, sestra i brat. Ona ide na folklor, bavi se pevanjem. Peva pesmu članice žirija. Zorice Brunsak. Zakletvu. Ti, kome bih decu rodila, zbog koga sam rat sa svima vodila. Ti si me lako izdao, za šaku strasti prodao. A zašto to moja nevero? A zašto to moja zakletvo? A zašto to moja nevero? A zašto to moja zakletvo? Ja sam potpisala. Dobila 2 zvezdice od Zorice Daci, vidite. Ja vam šalim oči po televizoru, malo vamo, malo vamo, a? Morate da jurite sve. Velika slika. Ti, Uplašila se mnogo. sa kim bih trnje gazila, koga sam ja ko dete mazila. Ona ima vibrato, ali drži ga tu negde, znaš. Ti si mi dušu uzeo. Nervirate se mnogo. Lagao mene, a drugu voleo. A zašto to moja nevero? A zašto to moja zakletvo? A zašto to moja nevero? A zašto to moja zakletvo? U njenom slučaju složili su se Zorica i Aca. Oni su pritisnuli svoje tastere. Ostatak žirija to nije učinio. Produkcijo, izvolite, vi imate reč. Ovde imamo slučaj da je Aca pritisnuo 2 tastera. Prema tome samo pitamo Zoricu da li se složila sa ovim. Potpisala Ja sam. potpisala, ja tražio Ima potpis. dozvolu. Dobro, ja to nisam video. Evo, bravo da idem. Evo vidiš moju, para. Crno na belo kod mene, ne možeš ništa. Sam pitan, mogu pritisati tvoj taster? Možeš, potpiši. Da. Ali nemoj da upotrebiš za neki kredit, mislim, pa konžirano. Da. Pa dobro, Zoricina je pesma. Izvoli, Zorice. Što ja, pa Aca prvi. Tvoja je pesma, prvo ti daj, ipak je, ti znaš sve oko toga. Ti si je pevala, Kemiš je komponovao, svirao harmoniku. A ja znam da ti mene voliš, pa mislim prvo ja. A ja tebe obožavam, A to znam. znaju svi ovdje. Vidi, ja nisam htjela ostaviti mog druga na cedilu, mislim, ja sam ga podržala apsolutno. Pusti Acu, molim te. Izvini. Samo u svoje ime. Šalim se, vidi, čujem da je ovo devojčica. I da ti nešto kažem. Definitivno sam ponosna na to da ovu najtežu pesmu uzimaju deca. I ako pravite, mislim, ako kritikujemo sve one koji su punoletni, mislim, koji imaju zrele godine za pevanje,
Mnogo veće greške su do sad, čast izuzecima, večeras napravile neke devojke koje su prošle u odnosu na ovo dete koje osjećam da je, ne znam koliko ima godina, ali je devojčica. Prema tome, držala je i ton i sve i bilo je, što bi rekli neki žirija, barem je za baraž. Aco? Pa, tačno, otpevala tačno, lepo. Čujem da je dete i jedino što, naravno nema energije te ni približno koje ima kad je peva Zorica, ali ja bi to malo odbio na godine, malo na tremicu, malo na neiskustvo. Ali što se tiče pevanja, meni je to bilo odlično. Da čujemo šta kaže ŠŠ. Pa možda je to treba uzeti zbog godine da je mlada, neiskusna, da nema snage. Međutim, Sanja je malo čas rekla u najavi da je vrlo važno da ima i vibrato, međutim mi to nismo čuli. Pogotovo u tim gornjim lagama gde je trebala da ispeva, to kako je Bog rekao i kako se peva, toga nije bilo, nažalost, i to mi je strašno zasmetalo. A bilo je tu i malo drugih nedostataka, ali sad već nije to toliko važno. Pa čuli smo svi da je u pitanju devojčica i meni je iskreno žao što nisam pritisnula taster, ali prosto nisam mogla jer mnogo toga je bilo propušteno, već su i rekli, da se ne ponavljam. Ja joj želim stvarno svu sreću i nemam ništa protiv ako je pustite u baraž, ali nije bilo dobro. Bosanac? Pa ja ne bi glasao iz prostog razloga zato što bi se osjetio ko da sam insajder ubačeno ovdje možda od neke druge konkurentske kuće pa bi ispalo da ne čujem to. A dijete je, zato i nisam glasao, što će djetetu traume dalje kad ima vremena naučit će pjevati. Ana, završna reč. Pa sve je rečeno, vi ako želite, ako vam ona odgovara, ako ste doneli takvu odluku, nemam ništa protiv da ide u baraž. Dobro, ovako ćemo dati jednu digresiju, pa sad Žili neka kaže. Ova devojčica je isto godište kao Tijana Milentijević. Ko je Tijana? Tijana Milentijević je devojčica koja je u prošlim Zvezdama Granda zajedno sa Ajšom bila u top 10. 14 godina. Pevala je Zoričine pesme. Evo Zorica, uporedi Tijanu i ovu devojčicu, isto je takmičenje, sve isto, isto godište, sve isto. Nemoj mene, Sale, više, molim te. Pa moram tebe. Pa nemoj više. Ja sam rekla što sam imala da kažem. Što bi ja upoređivala nekog ko je prošao i nekog ko treba da prođe. Mislim, to stvarno nije fair. Ovdje je specifična situacija, zaista. Devojčica ima toliko godina koliko ima. Sa 15 godina se usudila da peva ovako jednu tešku pesmu, što je Zorica malo pre rekla. Ono što je Šaban rekao, falio je vibrato, ona ima već i tehniku i sve, to se vidi, znači ništa nije sporno. Ali, ajde da vidimo šta će otpevati u baražu, pa da... Izgleda da smo svi ovde to čekali, da se ovaj video zid podigne i da ti saopštimo da ideš dalje. Slušat ćemo te u baražu, hvala ti. Zlato moje, da si se uplašila. Ajmo, dođi ovdje kod tvojih. Predstavljaj. Da. A? Šta je bilo? Ovo sam se uplašila. A zašto si prijavila? Zato što mislila da ne pevam. Znaš? Pa znam. Pa sad, još što i znaš i ne znaš, ili kako? Jel voliš da pevaš? Volim. U kulturno-umjetničkom društvu igraš? Da. Folklor? Da. Pevaš šta? Pevam izborne pesme. Znači stare pesme, jel tako? Hoćeš time da se predstaviš u baražu? Neću. Nešto ćeš drugo da imaš? Da. Uzmi ono što ti odgovara. Nemoj da precenjuješ i da procenjuješ sebe. Hvala, prijatno.